Ćao, ja sam Jana Marković, glumica i ovo ste googlali o meni. Jana Marković, unuka Dobrice Ćosića. Da, jeste, on mi je deda stric, nije mi rođeni deda, sad bi se moj deda uvredio. Igra na šipci, to je strašno težak sport, a kada ga savladaš onda možeš da se zaigraš i onda zapravo izgleda lepo. A kad dođete na trening i vidite kako su to teški elementi, onda svi izgledaju kao morska prasata. Mesečevak Ći, tako se zovem na Instagramu. I to nije zbog pesme Party Breakersa, pošto svi misle da je zbog toga, nije. Nović voli Mijonu. Da. To sam ja smislila. Kao sprdnja je počela, a posle kao neki ljubavni album. Ali ajde, on bi se ljutio sad da pričam o tome. Deo Peletovog čopora. Da, mi smo četvrta klasa Peletova. Ima nas 13, tako da smo stvarno čopor. Mijana Marković je Andrija Kuzmanović. On je zapravo iz jutra će promeniti sve. Mi smo kao par. Ja sam jedna od njegovih devojaka. Mislim da sam jedina, ali zapravo nisam. Mijana Marković je smenjen na setu, da, to stalno... Kad god sam nervozna, u suštini više se smenjem nego što bi trebalo. Kao sad, na primjer. Pratite sve što Mondo kači i pozdrav za Mondo pratioce.